Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ćemo da se pozabavimo malo kontroverznom temom, ali zapravo ni malo kontroverznom temom. Već danas imate preko 10 eksperimenata gde su ljudi zakopavali ribu ispod biljke, pokazat ću vam i kako. I imali su mnogo bolje rezultate. Riba zakopana ispod korena biljke je zapravo đubrivo na dugačke staze. Dakle, koristit ćete ga uglavnom kod nečeg specijalnog. Ako imate neku biljku specijalnu koju želite da uzgojite, poput divljih jagoda, primjera radi, koje su jako skupe, jako dragocene i jako ukusne. Međutim, pošto je ovo mlada biljka, ona će se razvijati još par godina. Upravo za takve biljke je đubrivo na dugačke staze jako korisno. Sad ćete vidjeti kako je najbolje to ukopati u zemlju. Dakle, vi to naravno možete praktikovati maltene na svim biljkama i imat ćete definitivno 15 do 20 dana produženu berbu. To jeste tajna đubriva na dugačke staze. Dakle, ovo nije MPK đubrivo koje direktno utiče na vašu biljku odmah, jer ima pravi odnos azota, fosfora i kalijuma. Ovo je zapravo živo organsko đubre na duže staze i koristili su ga pre svega stari narodi, tako što su zakopavali glavu ribe ili ostatke ribe ispod biljke. Stvar je jako prosta. Ja ću vam sad to pokazati na jednom primjeru. Dakle, iskopa se jedna rupa. Divlje jagode se sade uglavnom na 20 cm razlike rastojanja. Dakle, iskopa se malo dublja rupa, jer riba ne treba da bude direktno da dodiruje koren. Pošto ću ja saditi više divljih jagoda, čitavu gajbu, iseckao sam koliko god moguće sitno, ali opet kažem, ovo je na dugačke staze, dakle ne mora da se odmah dostavi biljkama. Dakle, ovde stavimo, u zavisnosti koliko biljaka imate, stavite malo ribe. Posle toga, tu ribu zakopajte. Ovako, da nema direktan dodir s korenom. U zavisnosti koliko je velika biljka, u mom slučaju divlja jagoda je jako mala, u odnosu na to iskopat ćete dublju ili manje dublju rupu. Poenta je da se riba lepo pokrije sa jednim slojem od centimetar zemlje i da se potom izvadi ova mala biljka. Biljku svaku kada je presađujete malo i dajte vazduha, da koren može se širi, nemojte previše, ali malo je sasvim dovoljno. Prije toga dodat ćemo ovu savršenu tajnu čuvene mikorize da pomogne ovom korenskom sistemu da se raširi po ovoj terasi i da bolje upija nutrijente. I sada na sve to znajte da se ispod zemlje nalazi i bukvalno koncentrisano đubrivo koje će se ispuštati tokom 7 meseci. Dakle, za 6-7 meseci, a možda i ranije, pošto čitave riblje glave njima treba oko 7 meseci da potpuno postanu koska. Dakle, ovo će možda i brže. Tačno tamo negde oko avgusta i septembra, kada maltene sve biljke umiru, ova jagoda će iskoristiti to đubrivo u najboljem mogućem smislu. Dakle, onaj ko prati redovno moj kanal, on zna kako se mikoriza dodaje. Dakle, bukvalno se posoli, ništa mnogo. Ovo je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Postavite biljku, korenski sistem, na mikorizu iznad ribe i ništa. Prosto zatrpate. Primjer radi. I ova jagoda će bukvalno buknuti, rodit će mnogo plodova, jer se ispod nje nalazi sve ono što njoj treba. Znači, ima kvalitetnu zemlju, ima dugo raspadajuće organsko đubrivo poput ribe, mikorizu, da spoji taj koren sa čitavom ovom terasom. Tako da ovo vam je odličan način kako da ostvarite sigurno bolje rezultate u bašti i ovo više nije mit. Dakle, mnogo su ljudi uradili ove eksperimente
Nisu se pojavile nikakve štetočine i nikakvih problema nije bilo ni u okolnim biljkama, ni nigde drugde. Dakle, ta priča da nije pametno zakopavati, ajmo reći slobodno, živo meso, i nije baš toliko tačno. Očigledno to odgovara biljkama. Samo vodite računa da to bude dovoljno duboko. Oko ovoga bi bilo dobro ovako staviti blago jedan krug kafe, soca od kafe, jer mačke beže od toga i puževi, golaći, svi, niko ne voli miris kafe, a kafa je u krajnju ruku odlično, takođe odlično organsko đubrivo, ali naravno nemojte preterivati jer je prilično kisela. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sledeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.